I assalamu alaikum i dobrodošli u 23. emisiju Čajla s kuhinje druga sezona. Evo nas, za nas prijemamo me, deni. Nijem, kolač od jabuke. Aha, ja sam. Medenjac. Ma sad gledam ovam koja nam bila posljedna emisija pa pisala nešto medenjac. Pa jesam bio medenjac, sad je kolač. Kako ti je ovo zdjela ovo? Jabuka, ono je ko zdjela. Još moćna. Dobla na poklon, neko veće. A i kecelj imaš novu, jel? Dobla i poklon, ovo sam odrlio. Da malo su dalje, se vidi kecelj, to. Kecelj je dobla i ti volane, jel? Velavete i volane. Iz njemačke bara i vakufa, eto tako ne, ćemo reći. Satri. A ovo je od bližne ovaj posude, hajnička vas. Ja. Danas pravimo kolač od jabuka. Kolač od jabuka koji se ne peče. Ovo su munirove jabuke, jel? Ima i munirove, ima i oni. Iz Rakovice. Jeste. Ja sam ugula, ja ću najprije kazati šta ide, pa ćemo onda jednu kuću pa na devetku. Evo ja sam ugula, pošto je treba i vidjeti. Kila jabuka. 3 pudinga, 9 kašika šećera, nije prejak. Eto, tu je sve, nešto ne ide puno. Evo, sad ćemo ovo sastojke. Ide liter i pol vode. Jedna litra i pol vode da sproka. Stotinu. Odavde ćemo zagrebiti za pudinga. Litra i pol vode. I ovo sada ako vas uključio oba dvoje to. Nisam jedna. Ovo je sa drugoj vodi. Kako se zove, kolač od jabuke ili samo... Kolač od jabuke, eto, bez pećenja, eto tako. Sad ovo dodamo 9 kašika šećera u vodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 9. Ovo će sada proko. A ja ću rizati jabuke. Zato sam je ugula. Ovo ću metat proko. Znači ne blendira se, ništa se ne... Blendira se kasnije kad se skuha jabuka, ali to ćemo kasnije rizati. A ne možeš sad malo blendirati, jel? Ne možeš svježo. Mora kuhat makar 5 minuta. Da omekša? Ma ja, mogu bi, ali ne bi izgledalo. Sad ćemo jabuke izgledati ovako na ove kako. Ona će se naoče kuhat. Kila jabuka, eto tako. Dok ovo prokva, ja ću da vam ne trezati jabuka, eto tako sam da ne bude, a ugula sam i eto, ako je jabuka tvrđa, onda je treba malo duže kuhat, a ove su jabuke mekane, pa je 5 minuta samo da prokva i to je, onda gore ćemo isto, glavnom kolač nije jak, šta svega ide, to 10 kašika šećera, još kašika ide, svega to, eto, na volku. Šta je onda glavni sastojak? I onda je keks, ali tu ćemo biti, može sad neko napraviti po tiškanju, ali ljepše je meni dođe keks po tiškanju i dođe, a ja sve nešto kekse poreda dole. I to možemo uraditi, onaj bude jabuka, tako. Glavni sastojak je to jabuka i puding. A puding je fil? Puding je javno, i puding ide s jabukom. Puding se skuha. Povodi se jabuka, pa se podim skuha, pa se blendira jabuka i onda se sve izmiša skupano. Da se ne osjeti za jabuku. Onda se gore prelije šlagom, ukrasi se čim ko hoće još. Pa holjcama, onima. Oni gleda, ali nije... To je dosta star recept, jel tako? Molim? Dosta star recept. Jes drugči, ovako sam ja prije križala po pudim, pa nisam vadila. A nisam ovaj, ja prija skuhaj, znaš, ono poreda jabuke, pa vidim, ono, puno, izlače se jabuke. I to, pa pravim, pa ti španju, što ti slično si. Pa otkad si tako počela praviti? Pa eto nešto, skoro sam došla, nju koliko mi sviđu, evo, mjesec svima i tako sam. To si ti nešto sama izmislila, evo? Pa da pravo kažem, vidjela sam da jabuka se blendira i jabuku sam. Aha, a prije nije izblendirala već ono u komadima je? Evo ako bi ja prije iskušao. Ja, sjećam se. Ima i met, možeš ono sad izarendati pa pržiti. Da. Kao suhi, to je didala.
Ja ovako prije odmah pudinga, sad ću i kovaljit kad se skuha. A sad je režeš sam da bi se lakše, brže omekšala i lakše izblendirala. Da, skuhao se, da se skuhao ja. Mm-hmm. Čajlas kitchen! Jednu vaniliju radi mirisa izvede, sad poču mi je tad vaniliju i šećer. E, gde? Evo, tude, ovdje to refrižder. A zašto ovo držiš u frižderu? Pa da nije bolje. A samo je to razlog? Pa već može staviti, itama ima i tamo tu i drži, jedu saspi oba djeca ovdje. Bilo je otvoreno ovdje. Kako ti nož? Da kažeš? Puklava vršica. Mogu ja ovakav to prvič se igra. Može samo kupe. Sad su jabuke izvezane. Da ih poklonim da mi crni. Evo ja sad ovu tepku, evo ako. Kako ti je bila za novu godinu tebi i babi u Dubaju? Zaspala, naspavala se koji ide ja i Darija. Zaspala, nije bilo niko da je pucao prije, znaš sad mi je bilo jedni pucao. Se sad ovdje ništa nisam čula, je li to pucao? Ja spucala se. Ja nisam ništa čula. Ja sam zaspala i tako. Gdje ću da istresem ovo? Istresamo u to. U vodu? U jamku. Kažući jabuka u agru. A, pa uvod, ja. Ma ja. Tako da sam zaspala, ja i Darija spala, ali da sam se probudila pola tri, eto kako. Znači, nije ko u Modrić. Dobro, neću. Treba zamisliti narod koji je se prikao preksinuć, njeg treba poštenuć. Čista. Neću umila, evo vidiš. Krema je bila onako, pa moram lomiti ovca, sad ovako, vidiš. Bila ovako krema ređa. Taktika ređanja. Pa probaš što ti, pošto što gledeš. Koliko se ti drva naslagala, la, la. Sad evo, alhamdulillah, uživam, sad slažem i tložim, čistim i ništa. Metara i metara. Ništa, sad i vruće, ne znam da je uko vruće ko ovdje. A ja sam, bogem, i navozao se i nadonosio. Ja sam sine i nacijepala. Cijepao sam manje, zašto smo ono tek pred kraja cijepali, tad je već došao nije pelet. Nije mi nikog onio, leti šta ja znam samo. Šta znam? Mogla sam i alhamdulillah. Nisam, jel prokala to? Ne znam. Nije odok ne provrijelimo ništa, ne. I nije trebalo znao da prokavno poključaj. Da sam vreo vodno da bi prija lepo. Nema veze, nigdje ne žurimo. Ma ja te ne žurimo, pa la nigdje. Te? Nigdje. Nešto je dan tmuran, zaspavat kišica. Evo, da vam zabilječim. Da narod odmri ko je sjedio, evo. A ja. A neko je to i ko zna gdje kažu kove je smestile u dom. Ne, stariji ti što grbi od nebude. Trebamo se nam, evo. Ja inače ovako ostavim kad se ostavim, kad ostavim, evo. Znači ima jedan koji se i rola pravi od ovoga keksa, no, koji se miša i nekak bi trebamo imati u recipata koji sam ja pravila. Ne, s keksa sve. Evo ti sam sada. Ili se neće da zdrav ispio. Hej, ja sam ti malo legao sad u 11, ako do 12, da malo zaspim. I ona je došla i ujede me ovdje, evo. Dobro, još mene još da vidiš već, mene još nije pušao. Ali nasno me ujela. A nekad neće, nekad. Šetan mali. Ali nije to bez tako. Ovo ćemo sad dodati tri pudinga. Ovo ćemo posebno evo ovdje. Puding je od vanilje, ne?
Aha, evo. Gdje ti jaču, da vidim šta treba. To je pile malo, to je pile malo, to je pile malo, na dran bi mi stalo. To me stalo istruje, nekad prokva da je sam kod oca, vratom bi skipio. Neće ni struja da radi od ono je godine. Nije nek nako li ja bi stojim se, to mi možda se učini vrijeme i tu. Ako kad bi stojim, onda nešto kad radim, onda je sad. Krije se i šapuće, nama se u kokuće. Pa ne pada, stala je. Dobro da ne okisne kraj se. Vrlo za sloka, dobro. Jer jabuka će sad raslati još više, znaš. Sad će staviti jabuku. Pa sad, ali da dobro ono brije. Baš mi je jedna priča. Pravila ono stambolku kada je s vam se smutla, pa drugi put, pa treći, pa smanji, reko nemoj na jako, čak već tako ništa. A smutla to ne valja, raspije se, jel? Pa na nagoju, vatri kuhala. Na nagoju. Što nije slušala kad spričala? Pa eto, džaba je, svakom et, se desi. Moram za galant. Svakom se desi, popravnog ima svugdje. Šajim se. Ne. Ništa neće, eto, vrije, ne vrije ađe, dobro, sad je hladno, ja bih metniš, onda neće duže još prokvat. Prvo ono znao da pravo, Allah, ja, ovo malo kvrska sad. Hode u gaz, grijanje, možda poče rastruja. sad. Krije se, kako će. Vode ovdje, znaš, treba to da prokvat. Pa ja ni to sad. Sad metiš se mogla možda toči nekih vodi, tako, ali to, to nije ona, to sve ide. Ali vidit ću da, hej, kako ovo nisam vidio, hodim vidi kako vrijucka. Vrijucka, ali vrijucka. Vrijucka, no pomalo, ne imamo da bukne, zna, vidiš? Pa možda je vanilija, šećerne, da. Vanilija. Evo sad, evo vidi šta će bolje, da sve nestane, ne im je hurića, onda je pravo probila. Proko. Evo, spila. Sada će jabuke. Znači, sve ima svoje poštovane gledalce, nema ubacit dok ne provrije. 5 minuta, pa eto isto kad nešto radiš. Nemoj se poslije žalit, nije mi ispalo. Niste kako evo, treba sad, radili. Sad je jabuka hladno. Ja bi ubacio odmah hladno. Oh, pa treba onda čeka da vrije. Pa zato i kažem. Da i zagori jabuka. Šta je dalje? Kako se poredan? Sad čekamo da kuha 5 minuta. 5 minuta ćemo prekinuti ili ćeš nešto drugo raditi za to vrijeme? Evo sad šlag se mislim da zamiješi. Šlag? Pa hajde da ćemo nastaviti. Sada ćemo... Šlag, to znamo. 125 minutara mlijeka na 4 šlaga, koliko tu je poli? 4 šlaga čitava. Pa metit ću kako volim. Znači, neke debi malo šlaga. Koliko će? 4 puta po 100, to je znači pola litre mlijeka, jel? 4%? He? 4%, jel? 125 minutara spisu. 125 puta 4, jel? Pa ja mislim... Znači 4, 425 puta 4, 100, 500. Pa 500, ja sam napravo izračunala. 500 ml. Evo vidi, bolje vidiš, jel ovdje 500. Da ne oblačim na oče, ali... Neš obući. Metaj to možeš. A još?
Još. Dobro. Još, ma nije, tek je 400. Ma nije, ovo ti je u 6. A, pjena na 500. Aha, pjena na 500. Da te razvalaj sad opet. Čekaj. Jel vidiš, malo još sekundicu. E, eto ga, 500. Stope. Ovdje smo 3 pudinga, vanilije i paška šećera, evo. A već ti to stavila, evo? Evo sad pa vikala sam to, ti si gledala i bila je kamera u kuću, evo. Kaška šećera tu, desko da sam sve... 3 čitava pudinga. Ja 3. Pa česti kestice. Molim? Česti kestice. Evo ih. Joj vikala, evo čak. Ali čitave. Jo, 3. A te žute, aha. Ja vidim ove ostale čitave, rekao što li će čitave. Pa četiri pakovanja, da ti to je priča. Četiri pakovanja su po 10. Ja, ali ove neće skoristio. Počela ova sve četiri šlaga. To ti je puding ovu, e. Aha, ovo je šlag pjena. Ovo je šlag pjena, ja nije isto. Ovo će to odozgo. Ja. Ovo će to odozgo. Izvinite, sam glup. To će to odozgo, e. Topi se oko kuće. Da nađem jednu dublju posudu što ću šlag za miš. Rabija sir vela tu sir, rabite mi bila hajir. Ovdje. Evo, pola litre, ali ću četiri šlaga, jer da bude malo, što kažu, bogatiji. Kakva ti je bila 23. godina? Lijepa, alhamdulillah. I je odbažno. Kad se vi ovdje ono doseli, je li ima godina? Ima druga, još smo jednu bilo. Čeka se, nam je drugi 21. to smo uzeli. Ja sam se uselio krajem 21. je li tako? Pa ja i bili smo... Ja, ono, 3. 12. malo prije. I mi smo dolazili bilo online. Sve smo ovdje godine kako si ti u ovu godinu. Vi ste došli za Ramazan. Ali došli smo te nove godine, imali ste laj, pa smo završili i otišli kuću. Ali smo sve nove godine ovdje, 3. Do sad, u dobar čas. A dobro, to već kontam kad ste ono pravo ovdje živi. A, dvije nove godine, lani i ova godina. Ramazan. Nije dva Ramazana, jedan Ramazan. Dva. Jedan bila Zarija trudna, jedan bila sad. Jel da je? Jedan sa Zarijom bila nešto trudna, sad bila sa Ramazan. Ja, nije ona postila, jest. Ona je postila, ovaj nije. Ovog je nekog. Ovog ja. Je postila. Nemoj, vidiš, kuha. Ja, ovaj Ramazan je bila Zarija, jel tako? Pa jeste, bila je ovaj Ramazan. Ja, bila ona mala, ona nekak se tek porodila, jel nije? Ona Ramazan nije bila. Znam da nije mogla sa mnom hodat, ono, bila dijete mala. A mogla ona hodat, više nije mogla kad je... Pa znači više od... Ja nije, čekaj. Obraćala. A sad će ovaj Ramazan biti pune 2 godine, jel tako? Jeste, sad zato što Ramazan ide u desetu nikada... Ja. Da, tu mani, što je 5 minuta, sam nekako. Pa za otprilike 2,5 mjeseca Ramazan, jel' tako? Pode se da ono... Ne, sad je za Ramazan, otprilike 2,5 mjeseca. Koliko je to nešto? Ja mislim, nešto sam gledao, nedavno bilo je 90 dana, sad je sigurno manje. Glavno umjeti još, ta mam se sladio i paradaj se. 5 minuta da samo kuha. Za Ramazan se sadio paradaj se. Pa i za Bajram, ono kad smo... A ja, tek smo za Bajrama, jesu. Da. Pa ćemo li snimat ove godine ramazanske vlogove? Ne znam kako možeš, sine. Ja što mogu čuvat ću djecu, što vam mogu, što najrekao pogurat ću, što ne mogu. A ja, kad budete, kad šta vas dvoje, ja ću čuvat, kad je tako. Glavno nećemo napara, nećemo da nešto osjeti djeca, nećemo da nam je dobro. Pa na čvrki je. Molim? Na čvrki je. Hoću malo promišat. Thank you.
tu dok nije bilo onaj miksirat. Evo. Boga mi omekšala je jabuka, dobro. Evo, odmah idem. Daj mi tu samo plastiku veliku da ja spustim, da ne razbacivam. To ću ovdje. Za smeća ovdje. Evo, omekšala je jabuka. Jest, hvala. Evo, vidiš, pogleda. Šlag je gotov. Šlagiran. I ti sama nešto leteška, nešto danas ovo vrijeme. No dobro, alhamdulillah, jel? Dobro je, sve se ništa ne rekao. Dobro. Rabi, jesi rovan, vidiš sad, sve jabuka, evo. Hajde, ta ispani i baci ću me, ne moraš ni dirat. Nije na faka. Sam to mogli na cjediljko, ali taj nije biti, može se lako povrati. Sada je cjedim, trebale mi dvije šerpe. E, prijab ja puding uvo skuhaj i onda, znaš, sad ovako jabuku. Pravila sam taj kolač. Ja takve jabuke koristila. Pa ono teško. Pa ono bi nekad ono se vidi kad, jel ostaje dan, vidi se na njima da su posmeđile. Ja, ali teško i vadit bilo. Ja, ali ružno ga i vidjeti na oko. Teško ga i vadit. Jeo sam ribu, pa mi se čuje. No, nek se riba je zdrava. Riba je zdrava. Zakosti. C vitamin. D vitamin. Ja, C, D. D vitamin. D, D, dobro si. Otkud men C? Kaže ribu, trebalo najmanje dva po sedmišna jesu. Pije. Ovo je motor. Ovo je novi blender. Koji? Nije. Ovo je tušti kupio. Ovo ne znam kom je to izvolio. Nisam ne to kupio. A šta? Pitaj mikser. Nekom je to izvolio. Ne znam. Tako, poštovani gledaoci, baš je dan nekakav za spavanje i ono, ležanja i tiho, mirno, niđe niko ne ide, ne čuje se ni voz, ni auta, jedno se zarija, čuje i danja. Vidiš, neko je u bolnici, neko je ono, neko ono, neko spava, vidiš, narod traži lijeka, ja. Ona, svašta. Kad prođeš pored bolnice, trebaš se tri put zahvaliti gospodaru. Zašto? Zato što se traži, što nisi tu ude. To je zdrav jedno, a što nisi tu ude drugo. Što se kričeš, jer bolnice zna da se leži. A dobro, tu je sve pozdravlje, se podrazumijeva. Da znamo li tu pozdravlje. Treba se prvo zamoliti Boga da se smiluje onima koji su u bolnici. Prva stvar, druga stvar, da se smiluje olakša onima čiji su u bolnici. I treća stvar, da se zahvališ Bogu što nisi ti tu. Eto, poštovani gledalci, za razgovor, inače, naučili ste nešto pametno i od mene. Iako je to sve prilike znaju, ali eto. Bo što su god znali, treba se i posjetiti. Apsolutno. Ja, nikad nije. Kad god vam je teško, samo otiđite u bolnicu i na mezarje. Biće vam, lakše. Evo, sad ću se opet ova prohvat. Evo, to se treba. Eto, jabuka, ko, ko pire. Ah, kut te užase, lati se smilo. Allah, eno voz prođe, majka mu stara pa zaradi. To mora nešto sine ga ovdje. Čudi me. Narod se kriječi, hoda, neko je, kaže, neko je napisao, danas ništa ne radi, jesim džamija. A kod to je meni sinoć na ovom povrhu, vidiš, hođe, trebalo bi im onaj poslati inspekciju, rade za vrijeme. Hođe, nemaj slobodnog dana. Mogu zvako. Pa imaju, ono, ali moraju naš zamijen. Ja, pa nema slobodno vrijeme za klanjat nikada, ali s opcijom. Ja, hoće da džamija kao objekat je konstantno u funkciji.
Da li ima još šta? E, znaš šta, imaju ove dežurne službe, ima hitna uvijek, bolnica je uvijek i ovako elektro ove dežurne službe i tako. Evo vidiš šta slaga, će me slagati, to bi stavio. S čim si ga to pomiješala? Samo vod, agdom. A to bijelo? Evo vidiš. Ovo je bijelo puding, a ovo je agda od ovoga. A tu agdu stavljaš u puding? Da, ja jesam. Koliko si tu pudinga stavila? Tri. A to su ona tri s početka, jel? To su ona tri, jesu, uvijek su ona tri. Znači tri pudinga, četiri šlaga? Šlagula moraš koliko možeš. A dobro, ti stavila četiri, jel? Ja sam četiri metla. Ja. Možeš i onu šlag krem, pa onda. Sad kuha voda da malo blendira. A zašto će ti služiti sad ta voda? Koja? Ta tamo, gdje si to sad pomiješala sa pudinga, sa šlagom. Ja tam nešto ne volim koristiti. Da je ona od koga? Od dviju se stara. A iz nju se, jel? Ja je to odmah sam htjela. A zna ko je gledao ramazanske vlogove, onaj... Ako se sjećate, iz nju sa priče dviju se stara. Sviđa. A baš je dobro, meni se sviđa. Hoće ovo i opržit, moja ti. Sam ovo da sad ovako isključi. Eto. Evo sad vidiš. Sad će ovdje puding. Može. Mora skloniti da. Sad. Evo puding sad kuhano ovdje vidiš. Što tamo? Ovo vod. Puding se kuha. Pa to što si malo prije... A to si ti sam da ovdje prvo izmiješaš pa tamo, jel dobra? Aha. Pa što ne pričaš? Možeš to istresti odmah, ali je teže, jel, malo izmiješat. Neću, da se ne gruda. Aha. A koliko je tu vode bilo? Litar i pol samo. Pa popile su jabuke nešto, jel? Pa i popile su i pustile su. Aha. Ima jabuka koštu. Obostrano zadovoljstvo. Da ne bi zagorio, zato se izmiješ, evo vidiš. Jeste vidio jabuka alkoholičarki? Evo vidite ti vidiš. Popile. Gdje je pila jabuka? Koliko to treba miješati? Zguzne. Da prokho. Zgusne. Samo da prokho, podim da... Samo da ne bude grubi, samo njim važno je ga umutiti. Ovo što ima, to je ova jaka ostala puding je. Ovaj kolač koji ima i šećer, svak smije jest. E, ga vidiš, evo sad kuha. Sad ću ja isključit. Dobro ću je plati. E, neka malo kuha jedno pet. 2-3 minuta. Pošto će biti vruć odmah, nećemo ga moći šlagu, no znaš, vrući puding, pa moš. Kome praviš kolač? Pa inša, ako ga god Allah pošalja, imamo sutra i najavljene goste, pa sam napravila... Familiju! Baklavu! Klavu s baklavu da bi došlo odmah da razbije baklava i jako. Pa tako sam gledala kombinaciju. Da bude ovaj moneć, jabaklava je, od nas je bomba. A posebno ja metim u nju puno oraha. Nešto mi je slabo, neće da... I mi je u dvoje šepe, nikad je gluha šepa. Što bi se reći, kad je glusa.
Da je imat publiku. Molim. O, drag. Lale čekaju kolač. Lala. Da probaju. I ovo je Lala, sam je obojena u mašini, pa je postala dipsi. Džaba je, Zazar je to Lala, bio je Tinky Winky u znači. A nema više nije kupila ovako velike Lale, sve ove male. Nima. A vječer nam žena ova Danijela vidjela na videu, a i ti imao ovo iz tog kupla, nije se našla veliko. Nekad ne, džaba nekad i pare kad ne ima. A ovo stike nije skupu Lale uzela, jel? Ma ne znam nija što je, ona bi moju te maščite. Hej, ja, ma dosti, dica, ali dosti. Da je bilo. Da je se bilo ristio ženu. I nisti džezve spale prilikom zemljotresa. Rekao, nisu ove džezve makijele kad je bio zemljotres. Ja, još me nekao pitala ti, rekao, nisu, ali mišće, nisam. Ja sam ih prečvrstio. Samo ono ono mislim. Ma nemići ovo, vidiš, nemaš. Ono, tamo je poslije skočio, ima je ono malo baglavno. Ba ja, možda nije dobro bilo zavrnuto. Kako... Jesu, da, otrsti ga kasnije opet zavrnuto. Jer bilo je zavrnuto, Zarija bi dirila to. Je se pripala? U mi je, znaš što sam se pripala, nisam se rad sebe pripala, mislila da nije u tebe. Staklo puklo, jel? Gore staklo, pa tučica, rekao da nije bliže, što se god more nabaviti, nisam se pripala. Ali ne, rekao da ono, zatrpala zemljotres. Nisam, sada ko lahko odredi, ne mene. Pa jesi reagovala, jesi ustala ili si ostala? Pa samo sam se okrenula i vidjela šta i nisam ni makla to. Zlešala, sam vidjela ovam. I nisam ni pripala, da ti u noge. Nisam, ovam sam drulila. Nisi ti noge otkazala? Nisam. Pa dobro, kod vas je ovdje u betonu, sve vama je ovdje malo lakše. Pa, puno je trnilo, boga mi sve ljudi. Gore na trećem je bilo veselo. Puno je trislo. Puno je se osjetilo, pa nikad stat. Jest, zemljotrist je opomena, a ne kazna. Ja za 10 minuta se sravne, pa nema onda niti. Eno u Japanu danas zemljotrist, 7 zarez nešto. Evo vidiš. Ceste popucali, to je haus. Evo vidiš sad. Sad to livaš po keksu. Pa da ne bi odazgo ga iskrije. Čudim da nije stala ništa ispod keksa, neku onu papir i fuor, ne ide, jel? Ne ide. Možeš se ovdje napraviti onako lutma, pa tišpanja. Aha, hoće od keksa mekšat, hoće. Pa jedno pravila sam je usk. Ja, pa pitan za narod. Aha, ja, hoću. A može neko i pa tišpanju napraviti, kažem te mu. Može kako god. Ali eto, onaj tanji ovako više bude u... Jabuke. Sad vam treba da se ohladi, pa onda ide šlaka. Oči Lale. Lala moje za rijek. Jutro sam je opet namazala, no staj sam je bužulja kustu. A sad gledam ona revucije što je crna. Tek sad pošla gledat, ono što se to biš. Malo sam čitala svak neko riljeno, da neko zamboka, to sve isto ulje. Dipsi i Lala igraju penala, dođe po i... Kako ide? Dade im go. Zabij im go. Eto ko žele. Sad će se to hladit. I to je to. I onda će biti šlag. A šlag, ja. Onda kasnije šlag ide preko. Jel se odmah stavlja šlag za sve? Pa ne, valjela. Ne, mislim kad ono staviš, ovo se tako je. Sve stavim šlag. Ne staviš kad izvadiš kolač. A, odmah za sve. Rekao, neće se ono šlag snjužiti. Neće, odmah metni preko svega, onda gor mrvica, mre čokoladom, je to tako. Kako se ne snjuždi šlag? Molim? Kako se ono ne snjuždi da se... Pa je kad bi dobro stavio sam, neće. To je to, jel? Jeste, kasnije ćemo samo šlag, hajde. Aha. A, snima se kunja, a ja sam zauzeti radim. Doktor Babo je došao. Svak nekada. A šta ćemo, počemo li 6 minuta ili to je to? To je to, sam kad bude se kasnije. Kad? Pa
Kad ohladi? Pa kad dobro ohladi, jedan večer. Aha, eto ćemo da posljedno snimiti, da sad odjavimo emisiju. I moramo ga i posjetiti, svako kome moramo pomoći poslu, nek je svaki posao prioritet. Onaj, eto tako, eto, ja sam ovo napravila malo prije, evo i meni. Evo ima ni jedna lalica. Da si ti jedna. Kinesko. Vidite da mi kava da vidjeti i kako pijem. A mi držimo lale. Evo. Hvala na gledanju dvojke. I vidimo se u idućem videu. Ajde. Vidite da mi kapsamo malo dolu sagi. Baš obisti. I evo nas u nastavku. Sad je bio, vidiš, je na hlađenju, jeste, vidiš. Ja sako želim. Jeste, te pogledaj. Ajde, meni izgledalo sam diro. Nema vesi, svetit će. Mada čiste ruke. Čista duša, što vidite. To je šlag. Jeste, evo je šlag. Eto to. Jer ne bi rastopio, bi se na vruće, ništa valjalo. Koliko je stajalo, možda 4 sata? Moglo je stajati i meni, ali vremenski su bili gosti, ili moglo i stajati 1-2 sata. Znači to se ne računa kod brzi kolač? Pa može, sam prije napraviš etka. Pa dobro. Pa, sad. Da možda, sad ne mre svaki bit brz, koliko torte treba njima, koliko... A ja nijekom jedinjak odmah jedi. Izjebala možda grada mjesto knjiga, mogla s torte praviti, prodavati. Možda više prodala torte. Nebala, nebo od njeg nikad, ma nebi. Valjala torte i vi ste bili mali dosta, alhamdulillah. Ne bi valjala da oba dvoje idemo. Pa ne kažem knjiga, već sam ti. O, ne bi ja mogla. Valjala i vas je bilo trebalo. Čanice. Trebalo i vas, sine, kao je, te uvid sad. Alhamdulillah. Torta se sine pokvari, a knjiga se neće pokvariti. Da bi temin bila. Eto mi Ina mašala prodaje, to ja sam tila sutra i naručiti, meni je drago tako. Trebao je biti sutra, snim se žena s četvrlo djece koja radi. A ona to radi, ja? Radi, naruči, svako je naruči onaj... I šta ja znam, i proda. Ko je to, Boga mi je malo bi ja pričala o četvrlo djece. Nije samo tet. A ja, to baš je treba pofalt, meni je svejedno. Ja sam tet. Ali znam, četvora djeca imati sad da prodaje ona kolač. A ko? Mina. Moraš kupala sad torte, to je baš kao kolač. I oblatno i sve pravi. Čem ja blatno tolom, bo i oni orašiće koje god vidi. Hoćeš ti nama izbaviti jedan? Hoću, hoću, ću te posuć. S čim će ko posuć, mrvicama ili ona je? Ja vola da nam je mina. Jel, s čim će tako pa? Hajde izvajte pa onda, nek sad sve pa. Ali trebala bez svega poslije. Svega, pa pospije svačim pomalo. Pospije pola sa, realom pola sa ono. Eh, ovako bismila Rahman Rahim. Bismila Rahman Rahim, da bi jesi vela, to jesi Rahim Rahim. Ja učera bi jesi pobjedio babstvenog tenisa. Jesu punca pobjedio. A nisam njom ništa odlučio. Na to beste. Lako. To nije suđeno. Jesi vidio što Harsu nije brzo kockice slaži? Nije Harsu. Fars, ja njem se. Fars, Fars. Svak se za ništa rodi. A ja ću prste svoje, ja prstima i radim. Uvidu tamo kotknim. Ako šti kolač, sine? Stariji se pita. Nije usijenje, ljubav. Ja si ne radim kako sam naučila. Sad postane danice šetanje. Nije ko pobjegao. Ko bedro, moja dušo, moja džak. Dušo, ljubav je. Oči moje. Ona je to vali govorila. Jesi ikad mu trebala. Ti svoju. Eto ću. Eto ću i sad. Sve ima svoje sine mjesto. Pa zašto? Da ne, mene svekrva voli da isme pred nju kad bi tako nešto lijepo da me zadrži. Nešto je puno. Kasnije slavno. Diže se nije još ni. Nije još fin, onaj, za, nisam pojačala se židir. Al dobar je. Nisam. To je onaj dvopek.
Nije, nije, ovo je jabuka. A? Dok, nisam se žider pojačala, jabuka. Nije se razbuzio. Biće dobar, biće dobar. Dok se svrdni, ja? Ja, nije frižider pojačan, dobar je. Važan je ukus. Ona ne kuvali najkad se kolačom sniženo, ono je smrvi, pa onda najde kačkom. Vidiš, nije frižider pojačan, evo, evo drugi, evo. Pa naj... nisi spane nešto da nije sve uvijek po PS-u. Mo, ništa mene nije stid. Ovo isto kravlji jezik je sve. Subhana. Subhana, la, subhana. Pa ja, šta je ovo, jabuka? Nije stego, još kad treba. Nije stego, nisam pojačan. Pa eto, nije razgovor... Sve što se prije vremena vrati, nije dobro. Nije, nisam pojačala frižider, nije predobro. I znaš šta ima još razlika? Oni iz Austrije, puding oni, što se zove. Ja. I ona, ja sam vidjela odmah danas da je razlika. Aha. Oni... Ona je ti bio iz Austrije, ona bosanski. Ja, i odmah nije... I što juhke? Eto. Ti prošli juhke pitu dobro napravi. Pa dobar je, ukus važi, ono je ukus. Sigurno da je dobro, polako to... Sana sam sikira, samo sikira utopća. Šta, onda je ovaj kolač sam zaustio? Sana utopća, utopća. Nije čvala nikud. Nemoj da rekne mijenja, ako ti se ne sviđa. Pa da, ja šta, što je to drugo? Ja to tebi ne mogu reći. Pa ja tebi ne bi ni rekla. Vrijedla, u srce tebi. Ali ja, čuješ, a ja tebi ne bi neke stvari ni rekla što ti rekao. No, ne bi ja rekao ti mijenjaj mene. Pa nikad nisam. Pa neko rekne tako, eto. Ja ne. Za me jedan i više nikad. Evo kolač, evo. Hajde. Eto ga, hvala vam. E, dok se stisne, bit će on dobar, nemoj, a mene ništa nije to. Ba ja dok se malo stisne, jer počajte stisne... ovi austrijski kudnik dana. A ja, tu jelo si prvi, eto, nemoj sad. Nemoj plaho dosta, sad ti sad malo s ovim publicama. A ja, nego onaj, kak se zove onaj puding? On je fort. E, tu, samo, tako. Ništa ne trebalo se... Eto ga, a ukus ćemo sada probati u zimskoj noći 4, gdje imamo gošću Nilu Fatimu. Evo, vidiš. Vrlo interesantnu emisiju. Pogledaj, vidiš li, čuješ li, e, sam se nije, evo. Dok se sam podim stisne, evo vidiš, evo kako ću. Ja, evo, sumnjam ja u tvoje kvalitete i znanje kuhinje. Topel, ured nije. A ja? Nismo frižidera pojačali, eto, hajde. Nek svak rekne i protiv, ja se ne bunim.